Hvala lijepo, Mihajlo. A ja ću sada da se bavim jednom veoma neobičnom temom. Etno mreža je ovde sa mnom, a pričat će nam malo Snežano za početak. Šta je etno mreža i ko je sve tu? Mogu li ja pored ove vaše vode, ovog lavorčeta, stavim ovaj kompjuter? To će se složiti, a? Da. Naš je inače moto tradicionalno i moderno. Mi smo etno mreža, postojimo više od 5 godina. Strukovno smo udruženje proizvođača rukotvorina. I koliko je žena u ovom, da kažemo, udruženju ili pokretu? Možda bolje pokretu. Mreža, da, mreža. Mi smo umreženi i takođe smo udruženje udruženja. I okupljamo 22 udruženja ili zadruge iz cele Srbije koji su vrhunski proizvođači rukotvorina. A mi smo im pomogli u proteklih 5 godina da postanu tako dobre i vešte, znači, proizvođačice, da tako kažem, rukotvorina. Jesu ovo teniske lopte? To su prvobitne lopte, prvobitne igračke, zvečke, a danas ih zovemo antistres lopte, zato što u današnje vreme je jako dobro da moderan čovek bude u dodiru sa prirodnim materijalima. Mi ćemo vam u toku emisije demonstrirati kako je moguće napraviti nešto od ovih predmeta. Ajde vidimo, Snežana, zašto je ta voda? Pretpostavljam da je to nešto... Znate kako, ja ću vam pokazati kako može ta lopta da se napravi. A inače, imamo jedan lep povod zbog čega smo ovde, a to je da vas pozovemo na izložbu rukotvorina koja se... To će biti ovde, vi ste domaćini u galeriji RTS-a i zahvaljujem vam se puno zbog toga. U Takovskoj 10, da kažemo da će to 2. oktobra biti otvorena. 2. oktobra u 17 časova izložba se zove Poslovnom Beogradu etno mreža i mi ćemo predstaviti poslovne poklone i preporučit ćemo našim firmama, institucijama da umesto plastičnih i štampanih poklona poklanjaju ovako nešto što je rukom rađeno, što je tradicionalno i srpsko, a preporuka za to je što su se naše rukotvorine našle i kao pokloni u vladi Srbije, kao njihovi poslovni pokloni i predstavljaju našu zemlju u svetu kao nešto zaista što je najbolje iz Srbije. Snežana, koliko dugo treba vi to da vrtite, da poraste ta lopta? Potrebno je više nego što traje vaša emisija, tako da to je nešto što je... Proces. Da, što ja... Da pitam ja Rajku, Rajka, veliko interesovanje. Vi ste često radili obuke. Jeste, ja sam zapravo... I ovo što vidim ovde, dame što rade, pletu, tkaju... Da, ja sam ovaj dizajner i edukator u etno mreži. Etno mreža ima tim dizajnera i tim edukatora. I mi se trudimo da pomirimo ono tradicionalno i moderno i da plasiramo na ovo savremeno tržište. Edukaciju vrše baš vrsni edukatori i to ovim starim tehnikama tkanja, veza, zlatoveza, pustovanja, necovanja i pletenja. I sve ćemo to moći da vidimo na izložbi koja će potrajati. Da, naravno, s tim što bih htela da kažem i da je taj centar, etno mreža, edukativni centar ima u Brankovoj 10, gde može svako da se prijavi i da nauči stare tehnike ovih zanata. Odlično, Snežana, samo vi nastavite, imamo mi još dosta programa. Lepih materijala koje ste videli na članovima Akademijsko-kulturno-umetničkog društva Krsmanac se izradi ovako u ovakvim radionicama kako mi imamo ovdje. Kako ćete imati prilike da vidite narednih dana u holu radiotelevizije Srbije u Takovskoj 10 u našoj galeriji. Dakle, etno mreža priređuje ovu izložbu od drugog. I, Snežana, ova lopta raste, ili tako? Ova mala sanja da postane velika, ali joj treba još vode i sapuna, ili tako? I jako puno truda, volje i ljubavi i upornosti. Želimo još jednom da vas pozovemo na izložbu etno mreže Poslovnom Beogradu, namenjena, koja će se održati, otvaranje je u utorak u 17 časova, trajaće do kraja meseca. Narednih 10 dana mi ćemo priređivati demonstracije starih zanata i pozivamo škole
i poslovne partnere da dođu da pogledaju tu izložbu, da pogledaju demonstracije, jer je cilj etno mreže očuvanje tradicije od zaborava i prenošenje na mlađe generacije. Lepo. Ajmo da vidimo, ja sad ovde vrlo me zanima. Ovo je dosta poraslo, dosta ste ispravili i to se brzo plete, ali tako? Da. Zgodan je ovde vam predmet. Jeste. Ja bih se zahvalila ljudima koji su nas prihvatili da radimo, to su javni radovi, za one ljude koji nisu zaposleni, a ja nisam bila, mogu se im zahvaliti na srdačnosti i razumevanju. Čime se bavite vi inače? Nije moja struka, ovo mi je hobi. Hobi, za vaše ime? Gordana. Od detinjstva se bavim ovim poslom, znači to mi je bio hobi dok došlo je vreme da se može izraditi na ovome. Na ovu hobiju. E sad, da vidimo ovde potka i osnova. Da. I lepo vam ide to. Ovo je fantastično šara. Vaše ime je? Moje ime je Suzana Vacić. Dolazim iz Negotina. Inače sam članica umetničke zanatske zadruge Zanart iz Negotina. Inače smo mi od početka članovi Etno mreže Srbije. Hvala vam lepo. Još ćemo pogledati u studiju ove vaše majstorije, a naravno na izložbi pre svega. Sada da